Ovaj lopov ja, tu je zeleni, tu ovaj zeleni došao, a stiglo je nešto jako bre, stiglo je nešto jako, izuzetno jako, izuzetno jako bre, jako, jaki, prevarant, odimamo, dođi. Od jaki, stani malo. Imaš tamo. Treba da se malo odleti, stani. Stani da ti odletimo, da ti malo odletimo, dođi. Dođi vamo. Evo ga ovaj jaki zeleni, ovaj jači, jak. Sad ćemo da vidimo. Ova crno-bela je već krenula. Stani ti lopove. Dobio se ovde, dođi vamo, stani. Ha? Dođi. E. Dođi vam. E. Vam sada vidim gore ćopu. Ćopu lopova. Treba i on da dobije. E to. To je neki doručak, jak doručak. Izuzetno jak za jakoga džukca. Jako ga najjači od u celom kraju. On je izuzetno jak. A to je, da znate, cigajner lopov koji je strašno jak. A Boga mi gladan. Pratit ćemo, evo sad ide i druga, i treća, i četvrta, i peta. Dolaze cicke, jake. Izuzetno jake bre. Ali tamo ljudi u daljini neke cicke, neki lopov se tu kreće, taj lopov ćopa koji će sad dobiti veliki komad. To je ta zelena koja voli njeno, samo njeno, to su njene granule. Belka odmara. A ovde ćopa, veliki lopov, koji je došao, veliki lopov. Najjači lopov koristi trenutak, da dobro doručkuje, ovaj veliki lopov, prevarant ćopa. Šarana jede šarana. Tu je prišao sad još neki mačak zeleni. Još neki zeleni cicko. Evo jaka. Od jaka, dođi. Mać. Od jaka, njam, njam.